Knjiga istinitih priča po svedočenju novosadske porodice koja je stradala u raciji i pismo na šinama biće predstavljena sutra. A sa nama u studiju i autorka ove knjige Marija Vasić. Marija, dobroveče i dobro nam došli. Dobroveče, hvala na poziv. Hvala vama na izdvojenom vremenu. Evo, ovo je vaša druga knjiga. Prva knjiga je izašla 2017. godine pod nazivom Kada Bog zažmuri, jer tako povod je bio 75 godina od racije, kao spomen nevinim žrtvama, kao jedan događaj koji treba da se pamti. Hajde čujemo kakve su tada bile reakcije. Pa reakcije su uvek zanimljive, posebno što ja radim sa decom i što neka deca prvi put na mom času čuju o ovim događajima. A kada je knjiga izašla, ona je imala sudbinu kao što svaka knjiga ima svoju sudbinu. Došla je u razne ruke, u ruke porodice koje su preživele, koje su stradale, koje su svedočile o svemu tome. Moji đaci su je prenosili po celom svetu kako su odlazili na fakultete i zapravo tada je počela da se stvara građa za novu knjigu, jer sam ja upoznala zapravo ličnost iz knjige o kojoj sam pričala, da nisam znala da je živa i na osnovu njenih svedočenja je počela da se rađa ova nova knjiga. Da, tako je. Onda prva knjiga je bila definitivno i podstrega i povod da nastavite i ovu drugu knjigu. Tako je. To je Beba sa Štranda, moja sada već prijateljica Marta Flato. Dok sam pisala prvu knjigu, ja nisam znala za Martu, ali sam upisala taj događaj motivisan njenim životnim putem, jer u tom momentu nisam znala njeno ime, ni prezime, ni porodicu, pa sam ispričala priču jednom dečaku da bi mi se ona javila i rekla da je to njena priča. I tako sam dobila celu zaokruženu priču i priču njenog brata i njihove priče su bile polazna tačka za ovu sledeću. Da, dobili ste priču koju se niste ni nadali, je li tako? Tako je. Da. Vi rekli ste mi malo pre, vi ste profesor sociologije. Odakle uopšte interesovanje da se bavite ovakvom jednom temom? Definitivno istraživanje racije, priča i ljudi su tema ove obe knjige. Koliko vam je pomogla i saradnja sa jevrejskom zajednicom? Da, ja sam profesor sociologije i kultura sećanja je deo sociologije. Bave se istoričari time, profesori književnosti, mnogo mojih kolega se bavi na isti način. Prosto kada počnete da se bavite holokaustom, tu ne možete da stanete jer je to jedno neiscrpno polje istraživanja. I što više znate, shvatate koliko malo znate o tome. Svaki čovek ima svoju priču i svaki čovek ima toliko neverovatne životne puteve koje je preživeo, sve to da o svakom od njih možete napisati po jednu knjigu. Naravno, Jevrejska opština, članovi su moji prijatelji, ja sarađujem sa njima, dozvolili su mi ulazak u biblioteku i za prvu knjigu i pristup raznim dokumentima, tako da bez njihove pomoći, naravno, ne bi mogla sve ovo da saznam. Malo pre ste mi pomenuli da su vaši učenici prvom knjigom bili veoma zainteresovani. Koliko oni uče uopšte u školi ovome i koliko im je bitna ova tema? Koliko uče zapravo je stvar profesora, jer holokaust u programu je totalno nezastupljen što se tiče sociologije. Na istoriji uče kroz drugi svetski rat. Ali je zaista sramno koliko je malo zastupljen u udžbeniku sociologije. Neću pretjerati ako vam kažem da je jedan pasus piše o tome. Tako da je ostavljeno profesorima shodno s njihovom interesovanju i mogućnostima da naprave prostor za ovu temu. Ja ceo januar predajem u holokaustu jer su to dani koji se obeležavaju i u svetu i kod nas. I prosto događaje o kojima pričamo su se desili bukvalno na onaj dan kada ih pričamo i oni su zaista su deca zainteresovane za tu temu i uopšte nije tačno da njih to ne interesuje, samo prosto moramo naći način da im pričamo. Da, kako i jasno i kada, svakako. Tako. Ono što je bitno jeste da iz obe knjige možemo dosta toga da naučimo i da dosta toga naučimo o našem gradu što možda nismo znali. Definitivno prolazimo ulicama i ne znamo šta se zapravo tu zbilo tog januara. Tako je. I to je s jedne strane i opterećujuće, ali s druge strane mi ne treba samo da se sećamo holokausta, mi moramo da naučimo nešto. Jer jedno je sećanje, a drugo je znanje. Šta sa tim sećanjem možemo da uradimo? Brojne su poruke holokausta, ali recimo što se tiče samog Novog Sada, posle moje prve knjige stizala mi je gomila poruka upravo sa ovom temom kojom ste vi rekli da nisu znali kojim ulicama hodaju, da nisu znali gde žive, da nisu znali za mesta stradanja,
da nisu znali šta se desilo na Štrandu na kojem svi provodimo leta i detinjstva i tako dalje. Na mnogim drugim lokacijama koje posmatramo svaki dan u prolazu i ne znamo zapravo da su stratišta i mesta stradanja. Tako da, s jedne strane, ja njih i opteretim, ali svaki put mi zahvaljuju jer to je zapravo ono što kultura nosi, a to je prenošenje znanja s kolena na koleno. Jeste. Rekli ste mi malo pre da o raciji ne znamo dovoljno. Da li su ove dve knjige kraj? Da li možemo da očekujemo još od vas? Nikad se to ne zna. Ali da li znamo dovoljno o raciji? Pitanje je samo interesovanja. Razumete? Deca ne znaju jer prosto ta lokalna istorija nije zastupljena u školama. I postoje profesori, učitelji koji vode decu na komemoracije godinama i oni tako saznaju. Ali zapravo, ja se uvek frapiram kada posle tih predavanja i komemoracija oni meni postave pitanje zašto mi o ovome ništa nismo znali. Da, ali evo tu ste vi da nam to predočite i evo tu smo da svi zajedno širimo te vaše knjige. Nova knjiga Pismo na šinama, sutra je promocija, sutra ćemo evo sveže ištampana, sutra ćemo moći po prvi put da je vidimo i uzmemo ruke šta očekujemo i kada i gde. Promocija je, nažalost, shodno situaciji, će biti online, bit će na Zoomu, a već od sledeće nedelje možete da je nađete u malim novosadskim knjižarama. Dakle, u Skalaru, u Radničkoj ulici, Bulevar Books, mala velika knjiga, to je knjižara u pozorištu mladih, koja ima jedno specifično značenje jer je u ulici Ignjata Pavlasa, koji je stradao u raci i u toj istoj sali pozorišta mladih je bilo danonoćno privođenje Novosađana. Tako da, stvarno mi je velika čast da se tamo prodaje moja knjiga. Hvala vam još jedan put na izdvojenom vremenu i hvala što ste sa nama podelili ovakve bitne informacije o ovoj temi koju malo znamo, nažalost. Hvala još jedan put.